Gospodine Toliću, 27. maj, 11 časova, sreda, evo nas ovde u parku i ono što ću prvo da kažem, trava stigla za drugo košenje. Kroz to govorimo o vremenu koje prolazi i o svemu onome što radite. Da, nije prošlo mnogo vremena, ali trava brzo raste. I to je naš problem. Hoće nas vreme. Da, to je naš problem u celom gradu, ali još malo će to, pa kad dođe one vrućine, ako ih uopšte i bude, to onda bude sporije, a ovde će se i zalivati, tako da vreme neće uticati na izgled ove trave i na brzinu rasta, tako da će tu biti košenja puno i puno zalivanja, kao i svi oni parkovi prve kategorije. Ja sam malo pre snimio, evo pogledajte, pivske flaše na sve strane. Tamo su vam pokrali karamfile, pola od onih karamfila koje upravo snimam, više nema. A jeste dobro, ajde da kažemo da još ovo nije završeno, pa eto, još se malo onako ponašaju, vide da tu ima i peska i one kocki i malo je još uvijek... Dobro, ne mora da ima praznih pivskih flaša. Da, dobro, ali eto, kao još uvijek je malo u neredu, malo je razbacano, pa se možda oni zbog toga tako ponašaju, verujem da će biti bolje, još nemamo ni kantice za smeće, nema klupa, tako da ajde, nadajmo se da kada sve to bude postavljeno i kad bude kako treba, da se neće dešavati. Park je u ovom trenutku, s obzirom na vreme, zastalo se s radovima, kada stižu stubovi, svetiljke, kad se nastavljaju staze? Da, ja očekujem da sve to bude tokom naredne nedelje, do kraja naredne nedelje, dakle, onih 5-6 dana u junu mesecu. Danas radimo, nastavljamo dole onaj behaton, postavit će se ivičnjaci. Verovatno ćemo sutra i narednih dana postavljati ove stope, valjda ovo vreme je stalo, danas bi kao trebalo da je zadnji ovako loš dan. Postavljamo stope i da naredne nedelje, ako stigne, postavimo tu rasvetu koju smo obećali. Ovaj trougao, kako ga zovete, vidim, tamo se nešto radi. Da, sad tamo trebamo, ide izmena ivičnjaka i ide u ove behaton staze, dakle behaton će biti oko celoga parka, to ćemo također tokom naredne nedelje, nadam se, završiti. I da, eto tako, naredne nedelje imamo i rasvetu i ovu nadstrešnicu, tako kad će i ona nadstrešnice? Treba da, pa i ona bi trebala da stigne do kraja nedelje, tako kraj maja meseca, neki dan u junu, i mislim da ćemo već krajem naredne nedelje sve to imati. Obišao sam kanal, snimio kanal, šta tu možete da kažete dodatno? Pa kanal je eto pun vode. Nikada voda nije bila bistri uslovno, da. Više nema žabokrečine, da, nema pa mulja, nema... Prepreka, nema mulja, dakle 1500 kubika mulja je izveženo, izbačeno, nema onog ševara, one trske, svega onoga, nema onog smeća koje je tamo bilo, je li tako? Čekamo toplije vreme da vodostaj malo padne i u Kostorskoj reci i ovde u kanalu i onda ide ono što smo rekli, sušenje potpuno kanala, ispiranje ono šmrkovima, našim cisternama i opet upuštanje vode da se vidi dno. I to ćemo raditi, eto, kažem, čekamo na ovo vreme, dakle, da ne dajemo neke rokove, da ni spadne li posle ne poštujemo, ali nadam se... Za kanal ne mora se žuri, važno da se... Pa da, mislim da narednih 10-15 dana će se vreme stabilizovati i to ćemo raditi. Kanal već sad izgleda drugačije, nema onog mirisa, nema smeća, već to deluje lepo, ali će biti još lepše, to u stvari želim da vam kažem.